što treba novi radnik da nam dođe sad. Čuo sam neki stranac. Da, on je Francuz, malo je čudan, ali valjda okej. Šta je večeras? Mango pijužnje. Jel on to, a? Evo ga. Ćao, ti si taj Francuz, jel da? Jesam. Spreman za radnik. Dobro došao. Evo, to nam je bar. Ako hoćeš nešto popiješ, slobodno popij. Večeras imamo veliku žurku, tako da se dobro pripremi. Ali ništa, ne brini, tu smo ja, ti i Miloš. Evo, on ti je iz Vranja. Prazilok mi iz dupeta vjeri. Šta? A zašto ima praziluk ovdje? I kako je došao ovdje? I koliko dugo ima tu? Jer to boli. Toliko pitanja. Možda je to normal u Vrnji. Nemoj da ga osuđuješ. Ovo ti je previdan. Budi fin. Zdravo. Zdravo. Miloš, drago mi je. Erua. Slušaj ovako, plata i nije nešto. 300 dinara ti je sat, pa koliko sati odradiš, koliko ti zaradiš. Ja, reci mi, jel dobra bakšiš? Pa svaki dan je različit bakšiš, nema pravila, od dana do dana. Znači, recimo oko 2-3 hiljade. Ej, ti ga pretera, pa doće se desiti kad mrtav prdne, verovatno. A to je sjajna vest. Skoro sam siguran da se rektum nakon smrti opusti i predimo. Zaradit ću mnogo sa ovim poslom. Znači, lijepo je. Šta radi on? Kad šeta ustran golub. O Bože moj, ja sam golub? Niko mi nikad nije rekao. Mogu li da letim? Čekaj, ja sam li se usrao? Sranje, niko mi nije rekao također. Ili me možda drugi golub usrao? Pa u svakom slučaju moram utoriti. Gdje si Francuz? Šta? Ne vidi me? Ja sam baš ispred njega. Mora da je slabo vida osoba. Ili možda je skroz slep. Mora da je teško praviti koktejl. Možda nije vidio da ima praziluk u dupetu. Jel on normalan, brate? Ma opušteno, stalno to radi. Mislio sam da naručim picu, hoćeš malo? Da podelimo. Ma ne, hvala. Već imam sandvič. A, evo ga slepac. Šta radiš to, hleb ti jebem, ti si ti? Ja, on je zapravo lud. Uvek moram da se čuvam vranjanaca. I kako on to hoće da radi? Pa možda sa malo majonezom može da bude dobar, ali... Ne pite me ništa, onog lubeničara svog sam uništio skroz na ležećim policajcem. Vozir ko lud. O jebote, ubio je Bondura. Moram da bežim. Znaju da sam ih čuo. Ja sam svedok. Samo glumi kao da ništa ne znaš. Budi normalan. Oni su ludi. Francuz, ajde! Radi nešto, čovječe. Krv ima da ti se napijem.